Privrednici i mali i oni malo veći zainteresovani su životno za svaku pomoć. To što im Evropska banka za obnovu i razvoj nudi podršku i sufinansiranje razvojnih projekata može da poveća konkurentnost i mogućnost izvoza. Ovoga puta nudi se sufinansiranje konsulting usluga, namenjeno je firmama koje su većinski privatne i domaće i koje rade barem 2 godine. Neke firme s kojima mi radimo su došle do jednog nivoa poslovanja da imaju mogućnost da izvezu, ali ne znaju kako. Inače se u tom nekom delu traže savjeti. Ima i nekih situacija gde su potrebna nova tehnološka rešenja s obzirom na to kako privreda se brzo razvija. Mi stvarno nastavimo da privučemo što više donatora i bespovratnih sredstava kako bismo omogućili privrednicima da apliciraju za određena bespovratna sredstva i na taj način povećaju nivo svog poslovanja i ubrzaju svoj dalji razvoj i napredak. Od privrednika se očekuje da budu zamajac razvoja grada. Nužan uslov je da najpre oni ojačaju. Ovo savjetovanje konsulti koje nam nudi ova kuća nama će sigurno mnogo značiti da bismo unapredili kako proizvodnju, tako i prodaju, marketing, znači sve segmente koje su bitni za našu firmu. Za jedan grad koji je u poslednjih 15. godina od uvođenja sankcija pa do danas imao jednu pravu ekonomsku katastrofu u smislu zatvaranja velikih sistema kako su bile elektronska i mašinska, u situaciji kada je jedan grad ostao bez 40.000 radnih mesta, svaka pomoć u smislu vraćanja biznisa u život u našem gradu, pre svega podrške malim i srednjim preduzećima, predstavlja značajnu pomoć. Projekat pomoći privatnom sektoru finansira Evropska unija sa 3,5 miliona evra. Planirano je da obuhvati 240 malih i srednjih preduzeća.